Starče, zašto mnogi ljudi osjećaju stres i brigu, iako imaju sve? Kada vidite ljude koji imaju mnogo stresa, brige i tuge, iako im ništa ne nedostaje, treba da znate da im nedostaje Bog. Ako ljudi imaju sve, materijalna dobra i zdravlje, i umjesto da se Bogu zahvale, žale se i postavljaju apsurdne zahteve, idu u pakao u ručnim kolicima. Kada su ljudi zahvalni, oni su zahvalni svime, razmišljaju o onome što im Bog daje svaki dan i raduju se svemu. Nezahvalnici nikada nisu zadovoljni, stalno se žale i zauvijek ih nešto muči. Ako, na primjer, ne cijene sunce, a onda dođe severni vetar i zaledi ih, oni ne žele sunce, više vole drhtavicu koju donosi severni vetar. Šta misliš pod tim, starče? Da to postaje navika, jer prigovaranje rađa više pritužbi, a kukanje rađa više kukanja. Oni koji seju nezadovoljstvo, požnjeće nezadovoljstvo i nagomilaće strepnju, a oni koji seju hvalu Bogu dobijaju božansku blagodat i večni blagoslov. Koliko god im Bog blagoslova dao, gunđala ih ne prepoznaju. Zbog toga je Božja milost povučena i oni su napadnuti iskušenjem, gonjeni iskušenjem i sve je za njih nazadovanje. Ali one koji su zahvalni Bogu, Bog čašćava svojim blagoslovom. Nezahvalnost je veliki greh na koji se i sam Gospod bunio kada je govorio gubavcu koji se vratio da mu zahvali. Zar se 10 nije očistilo? Gde su 9? Hristos je želeo zahvalnost od svih 10 gubavih, ne za sebe, nego za same gubavce, jer bi im zahvalnost koristila. Sveti Pajsije se nije ustezao u svojim rečima, ponekad na zaprepašćenje vernika. U ovom slučaju bukvalni prevod bi bio: oni idu u pakao sa cipelama.